Reč ima Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. Hvala vam, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, Srpska napredna stranka je pokazala i danas u parlamentu i svakoga dana u parlamentu da je spremna za dijalog u svakom trenutku, a da je spremna za dijalog i o izbornom procesu, odnosno o unapređenju izbornih uslova na međustranačkim sastancima koji su bili organizovani. Mi smo za pregovore na Fakultetu političkih nauka su se najpre održavali i mi smo za te pregovore zaista delegirali ljude, visoke funkcionere Srpske napredne stranke, članove predsedništva, članove glavnog odbora, kasnije se taj dijalog odvijao u Narodnoj skupštini i oni imaju ogromno znanje i iskustvo u ovoj oblasti. Zalagali smo se za to da se dijalog vrati u parlament gde mu je i mesto. Oni predstavljaju Srpsku naprednu stranku na tim pregovorima i razgovaraju o predlozima koji će unaprediti izborni proces u Srbiji. Ministar Nebojša Stefanović je sada na čelu radne grupe koju je formirala vlada, koja se bavi upravo unapređenjem izbornih uslova i mi smo već ovde u Skupštini imali na dnevnom redu neke predloge zakona koji su podrazumevali izmene i dopune tih zakona, a da su predlozi za te izmene bili dogovoreni na tim međustranačkim dijalozima. Pre nekoliko dana na dnevnom redu smo imali predlog za formiranje nadzornog odbora koji će vršiti nadzor nad svim relevantnim institucijama i uopšte svim učesnicima u izbornom procesu koji nas očekuje. Ja sam i tada podsjetila da je takav nadzorni odbor formiran prvi put 1997. godine po starom zakonu, a da je poslednji put formiran 2000. godine. Dakle, oni koji danas kritikuju svaki naš korak u naporima da poboljšamo izborne uslove, imali su prilike da formiraju takav nadzorni odbor i 2003. i 2007. i 2008. i 2012. godine, ali nisu. To su isti oni koji su danas lideri Saveza za Srbiju, koji iznose zamerke na račun Srpske napredne stranke, ali ako se vratimo unazad, vidjet ćemo da oni nisu uradili ništa od svega što od nas traže. Prema tome, Narodna skupština je svoje obaveze koje je preuzela u tim dijalozima međustranačkim ispunila. Danas evo govorimo o izboru članova REM-a na predlog nadležnog odbora za kulturu i informisanje Narodne skupštine. Ovim se zapravo zaokružuje priča oko ispunjenja svih preporuka koje je dao ODIR, a u vezi sa izbornim procesom. Ovo je ojačalo ne samo naš kredibilitet kada su u pitanju izbori, već i doprinosi jačanju naše međunarodne pozicije, jer znamo da i Savet Evrope i Evropska komisija se oslanjaju upravo na izveštaje ODIR-a. Međutim, ono što treba reći jeste i da jedan deo opozicije ne želi da učestvuje u ovim razgovorima, odnosno u tim međustranačkim dijalozima. Treba reći da su upravo oni i doneli neke od tih zakona o kojima ne žele da razgovaraju. Postavlja se pitanje kako je moguće da su u njihovo vreme ti zakoni bili dobri, a da sada ti zakoni nisu dobri i da sad odjednom ti zakoni ne mogu da obezbede kvalitetno sprovođenje izbora u Srbiji. I danas oni naravno bojkotuju i ovu sednicu Skupštine na kojoj se raspravlja o izboru članova REM-a koji su upravo oni tražili. Prvo što su kritikovali bilo je vezano za REM. I šta drugo reći osim da je to jedno neozbiljno, neodgovorno ponašanje, nepoštovanje pre svega građana Srbije kojima zamazuju oči svojim zahtevima, a u stvari ne smeju da izađu na izbore. Sasvim je dakle jasno da su ti njihovi zahtevi zapravo usmereni isključivo na traženje alibija za njihov neizlazak na izbore. Imali smo razne predstavnike nevladinih organizacija i CRTU, imali smo predstavnike Saveza za Srbiju, jedan od 5 miliona i Zorana Živkovića i još mnoge druge, koji su sada rekli kada su videli da smo mi u stanju da sprovodimo dijalog, da smo u stanju da razgovaramo i o unapređenju izbornih uslova, iako ponavljam, mi nismo doneli te zakone na koje oni sada imaju zamerke. Dakle, oni su sada rekli da su te izmene u stvari samo kozmetičke prirode,
bez obzira na to što su te izmene upravo oni tražili na međustranačkim dijalozima. Tu postoji sad još nešto. Postoji zahtev opozicije, odnosno jednog dela opozicije u Srbiji da se izbori odlože, što pokazuje da oni zapravo svesno žele da krše izborne zakone i Ustav Republike Srbije, koji jasno regulišu i raspisivanje izbora i čitav izborni proces na nedvosmislen način. U tom smislu, Srpska napredna stranka, koja aktivno učestvuje u međustranačkom dijalogu, jeste spremna na razgovore o mnogim pitanjima koje se tiču izbornog procesa, ali nije spremna na sve i ne po svaku cenu, a naročito ne po cenu kršenja zakona. Pod tim uslovima koje su oni, da kažem, doneli, koje su oni određivali, Srpska napredna stranka je učestvovala na izborima i ubedljivo pobeđivala. 2012. godine, kada uopšte nismo bili zastupljeni u medijima, ali smo program predstavili građanima, Srpska napredna stranka je pobedila. Zato što je predstavila program koji ima, za razliku od Saveza za Srbiju, koji nikakav apsolutno politički program nema. 2014. godine i 2016. godine Srpska napredna stranka je pobedila. Aleksandar Vučić pobedio je na predsedničkim izborima 2017. godine. 2018. godine bili su izbori za grad Beograd. I onda dolazimo do toga da govorimo o zakonima koje su oni doneli, a koje sada kritikuju, a po kojima su se svi ti izbori sprovodili. I zakon o izboru narodnih poslanika koji je donet 2009. i zakon o lokalnim izborima koji je donet 2011. i zakon o finansiranju političkih stranaka koje je donet 2003. čije su izmene rađene 2014. godine. Dakle, po svim tim zakonima Srpska napredna stranka je učestvovala na izborima i pobeđivala. Zato što je Srpska napredna stranka i tada imala program svoj i danas ima program koji može da predstavi građanima. I zato što Srpskoj naprednoj stranci nisu od presudnog značaja izmene i dopune nekih zakona, dogovori, pregovori, međustranački dijalozi itd. Mi se ne plašimo ni u jednom trenutku da proverimo izbornu volju građana zato što iza nas stoje rezultati. Apsolutno sve je na našoj strani. I rad, i rezultati, i podrška naroda. Imamo i novi program za budućnost Srbije koji ćemo predstaviti. Dakle, apsolutno sve je na našoj strani. I naravno da poslanici Srpske napredne stranke ovde u parlamentu predstavljaju najjaču i najveću političku partiju koja ima plan za razvoj Srbije. Mi jedva čekamo da taj plan predstavimo, ali takođe jedva čekamo i da taj plan sprovedemo u delo. A to ćemo učiniti uz pomoć legitimno održanih izbora i uz pomoć podrške građana koji će glasati za Srpsku naprednu stranku. Zato jesmo za to da čitav taj proces bude transparentan, jer apsolutno ni u jednom trenutku Srpska napredna stranka nema šta da krije. Ali moram da kažem da ne kriju ni oni. Kad kažem oni, mislim na lidere Saveza za Srbiju i na pristalice Saveza za Srbiju, ne kriju ni oni da su, nažalost, protiv Srbije. To što su protiv Srpske napredne stranke imalo bi smisla kad bi imali program, kad bi imali ideje, kad bi imali politiku koju bi mogli da predstave narodu. Ali čini mi se da oni vode najprljaviju kampanju protiv Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke koja je ikada vođena. Međutim, ono što je žalosno u celoj toj priči jeste što oni vode prljavu kampanju protiv Srbije. Tako imamo Mariniku Tepić koja kaže da novac od prodaje oružja dajemo zemljama da povuku priznanje Kosova. Dakle, i dalje laži, afere, samo da bi stavili u drugi plan rezultate Aleksandra Vučića, vlade Srbije i Srpske napredne stranke. Ja pozivam lidere Saveza za Srbiju i sve pristalice Saveza za Srbiju da uzmu učešće na izborima i da, evo, od kad postoje, bar jednom pokažu određenu dozu ozbiljnosti, ali isto tako želim da im kažem i da je nesumnjivo da će izgubiti od Srpske napredne stranke. Hvala.